U Kumanu su u toku radovi na nasipanju dela ulice Matije Gubca Tucanikom, kao privremeno rešenje za ovaj deo naseljenog mesta, u kom meštani imaju dosta problema sa kretanjem, naročito za vreme i nakon kiše. Radovi se finansiraju sredstvima mesnog samodoprinosa u iznosu od 347.000 dinara i u sklopu projekta javnih radova koje sprovodi mesna zajednica Kumane u iznosu od 264.000 dinara sa PDV-om. Izvođač radova Integral gradnja DOO iz Novog Miloševa objašnjava predsednik Saveta mesne zajednice Kumane Dušan Radišić. Meštani koji žive u ulici Matija Gubca, odnosno u delu ulice Matija Gubca koji nije asfaltiran, često se susreću sa problemom prilikom kišnog vremena jer pojavi se velika količina blata i otežana je vožnja automobilima. Tu radi se o deonici koja je duga oko 180 metara. Mesna zajednica je pre 5 godina finansirala nasipanje grebanog asfalta na prvih 100 metara, dok je na ostalih 80 metara podloga bila kaldrma. Međutim, tu se desio još jedan problem prilikom asfaltiranja ulice Vuka Karadžića. Došlo je do uleganja kaldrme usled teških građevinskih mašina i kamiona i neretko se ljudi žalili da su oštećivali svoje automobile. To su razlozi zbog kojih smo mi rešili da naspijemo Tucanik u ovoj ulici, dakle ukupno dužinu oko 180 metara. Tucanik je nasipan, kao što se može vidjeti, u nekoliko slojeva i dosta dobro utaban. Takođe, doneta je velika količina zemlje koja će biti nasuta kao bankina. Mislim da će ovo dosta olakšati prolaz ljudima i prilaz njihovim kućama. Ono što bi još dodao je da je prethodnih nekoliko godina lokalna samouprava finansirala asfaltiranje tri kompletne ulice i šest različitih delova ulica, tako da ovo jeste jedno privremeno rešenje, dugoročno rešenje svakako asfalt, ali ono što je bitno je da postoji tendencija da se svi delovi ulica u Kumanu koji nemaju asfalt asfaltiraju u nekom narednom periodu. Fizičkim aktivnostima u okviru dana posvećenog sportu, mališani iz objekta Pinokio predškolske ustanove Pava Sudarski u Novom Miloševu priveli su kraju obeležavanje Dečije nedelje. Lepo vreme poslužilo ih je da pod vedrim nebom na kreativno osmišljenom poligonu testiraju spretnost u vožnji biciklova, a otkrili su nam i na koje su još načine obeležili nedelju koja je za nama. Ovo smo bili u muzeju. Igrali smo se, pa smo onda uzeli nove igračke, pa smo se tako mičili. A šta vam se najviše dopalo od svih aktivnosti? Takmičenje. Sa svojim vaspitačicama oni su učili o toleranciji, drugarstvu, prihvatanju različitosti, kao i o uvažavanju drugih, bez obzira na boju kože ili socijalni status. Šta smo slikali? Crteže. A šta ste, tema šta vam je bila? Mi troj za otatok. Kiš fijuka, tiš? Lanuka. I... Devojčice i dečake. Jedan veliki balon sa jednom velikom nekom kutijom i... Tu korpom? Su korpom i tu je... I tu sva deca sveta mogu da... Da... Stanu, jel tako? Da stanu. Tara, kakve su boje bila ovaj koža te dece? Kakve smo crtali? Mijen bürjeke. Kaži na srpsko. Bile su bele, crne i malo brown i žute. Ko nema šta da ruča, šta biste mu radili? Dali hrane. Dali hrane, šta još Veljko? Dali krevet da spava. I šta bi još? Dali pijamu. Da, i šta bi ti još radio, Veljko, kad neko bi ti... Vidiš drugara da nema mamu i tatu, da nema kuću. Šta bi ti radio? Dala ga u kuću. Zölder die Bejartung, Virakov köze, Otlachta me törpi, Szalonácsütött. Mondtam neki, hogy, Ogyet falatott. Megfordult a törpe, és csipiszt mutatott. Mondtam neki, hogy adj egy falatot. Megfordult a törpe, és csipiszt mutatott. Én a szétáni planéte, de nem a zsöszti csidéte. Jelszöges, jelszázzé van.
Polaznike u objektu Jovanka Dobrosavljev-Mica povodom Dana sporta posjetio je Veselin Rođenkov, košarkaški trener rodom iz Novog Miloševa i za kojeg je dugogodišnja uspješna karijera. Mi smo danas pričali malo o košarci, u stvari o mini basketu, da malo zainteresujemo decu, da upoznamo decu sa tim sportom. Mislim da su deca to izvrsno prihvatila, da su prezadovoljna, da znaju dosta o košarci. Malo smo pričali o tom istorijatu, kako je nastala košarka, kako se došlo na ideju da se stvori košarka kad se bacao papir u jednu korpu i na taj način je došlo do ideje da se napravi ta košarka. I onda smo odradili jedan mali poligon gdje su deca preskakala, skakala i ubacivala u koš. I prezadovoljni su. Posle 10. godine mislim da je neko idealno vreme da za početak nekog ozbiljnijeg rada i treninga. Ovo je sve igra, jer mi se igramo da bi učili, ne učimo da bi se igrali u ovom uzrastu. Tokom protekle nedelje potrudili su se da u duhu slogana "Podeljena sreća dva puta je veća", kojim se obeležava ovogodišnja Dečija nedelja, posvete posebnu pažnju negovanju okoline, ali i međusobnog drugarstva. Malo su nam skromnije mogućnosti ove godine, ali evo ipak smo se potrudili da svakog dana decu animiramo na neki način. I ovaj moto "Podeljena sreća dva puta je veća", svakog dana je promovišemo. I trudimo se da oni to pokazuju, da oni drug drugu to i dokazuju. I podelili smo sreću između nas, podelili smo sreću sa okruženjem, malo smo se bavili uređenjem ove naše okoline, neke sadnice smo doneli pa smo cveće, evo i to možete isto da zabeležite. Evo doveli smo našeg poznatog trenera Miloševčana u goste, gdje je on jako lepo deci prezentovao sve ovo što je jako važno za njihovo pravilno odrastanje. I mislim da ćemo evo ovim slatkišima i malo druženjem danas i završiti ovu nedjelju. Kako dode, zbog trenutne epidemiološke situacije, ovogodišnja Dečija nedjelja nešto je skromnijeg obima nego prethodne, ali da su uloženi dodatni napori kako bi se ona adekvatno obeležila u skladu sa mogućnostima i preporučenim merama. Autoškola Lesson iz Bečeja prva je u Srbiji nabavila najsavremeniji uređaj za obuku vozača. Reč je o virtuelnom simulatoru koji treba da pomogne učesnicima u saobraćaju da steknu što više znanja, iskustva i samopouzdanja bez posljedica usled pogrešnih odluka i procena u rizičnim i opasnim situacijama koje ih mogu zadesiti u realnosti. Osim za buduće vozače B kategorije, ova virtuelna obuka namijenjena je i onima koji već imaju vozačku dozvolu, ali iz određenih razloga ne učestvuju u saobraćaju. Nastavni plan i program omogućava nama da povremeno stavljamo nekoga kome malo teže ide, da se malo oslobodi ovdje, obzirom da ovaj uređaj doprinosi da nema nikakve posljedice ako se nešto pogriješi. To je također interesantno za sve one vaše slušalce, gledalce, iščitavce, da mogu da oni koji imaju vozačku dozvolu, a ne smeju da voze, plašeći se posljedica koje mogu da nastanu njihovom nekom greškom, znači više je to na psihičkom nekoj zamisli, pa bi dobro bilo da se svi oni obrate autoškoli Lesson, gdje će moći da se prijave i da voze, na taj način se oslobode od tog straha i vide da to lako mogu da se vrate u taj tok u kom su već bili, pa onda, eto kažem, iz nekih razloga to nisu ostvarili da se uključe u saobraćaj. Uređaj nemačke proizvodnje nabavili su zahvaljujući fondaciji Prosperitati, a ova investicija vredna je 17.000 evra. Simulator ove vrste predstavlja budućnost obuka vožnje i pruža mnoštvo benefita. Sa ekološkog aspekta smanjuje emisiju štetnih gasova, a sa praktičnog pruža mogućnost obučavanja za vožnju na autoputu, na nizbrdici i uzbrdici, što ovdašnji kandidati nemaju mogućnost da iskuse u realnim situacijama.
situacijama. Sokkal máshogyan állnak a dolgok. Mégis persze természetesen valamennyire. Ipak je vožnja na simulatoru drugačija, ali u neku ruku i slična realnoj situaciji. Ovde možemo da vozimo opuštenije, što je dobro ako neko ima strah od vožnje i saobraćaja. Sve može da teče besprekorno i ako načinimo grešku, nećemo izazvati saobraćajnu nezgodu. Mi ćemo u dogovoru sa Nemcima moći da ubacujemo sve ono što mi u toku prakse shvatimo da je neophodno za naše đake, recimo ako je to promjena svetala u saobraćaju, vožnja pod noćnim uslovima, magla i tako dalje. Vidjet ćemo i neke naše raskrsnice koje su specifične ovde i negde u nekim gradovima gde u našoj bližoj okolini, pa ćemo i takve raskrsnice putem drona ili već kako snimiti, a onda napraviti tu aplikaciju i uneti u ovaj sistem. Vuković kaže da je u izradi novi zakon o bezbednosti u saobraćaju, te da očekuju da će obuka na simulatoru u narednom periodu biti prepoznata i uvrštena u sistem obuka za polaganje vožnje. Ipak, za sada kandidati ne mogu polagati završni ispit na simulatoru. Predviđeno je da čas košta 600 dinara. Prvih troje koji se jave našoj redakciji na broj telefona 065 95 89 555 dobit će gratis jedan čas obuke vožnje na najsavremenijem simulatoru. Na dan rođenja velikog Branislava Nušića prema julijanskom kalendaru 8. oktobra u Narodnoj biblioteci Novi Bečej održana je svečanost proglašenja i dodele nagrada u okviru prvog literarnog konkursa Nušić, Novi Bečej, svet za satiričnu priču na temu Šta će reći svet ako, namenjeno je odraslima, i Šta će reći Facebook ako, namenjeno je autorima do 21 godine starosti. Direktor Narodne biblioteke u Novom Bečeju, Vladimir Davidović, najavio da će konkurs biti raspisivan svake godine, a ovom prilikom osvrnuo se još jednom i na okolnosti koje su dovele do toga da on zaživi. Zajedno sa Fondacijom Nušić, Narodna biblioteka će i sljedeće godine i narednih godina raspisivati konkurs na slične teme. To će biti uvijek satirične priče u duhu Branislava Nušića. Poznata je činjenica da nama Novobečejcima, pogotovo onima koji su se bavili lokalnom istorijom, da je Nušić u više navrata boravio u našem mestu, ne slučajno, nego zato što je ovde video da postoji već velika kultura, pozorišna kultura i da postoje ljudi koji već tada, već stotinu godina unazad, neguju tu pozorišnu kulturu. On je u svojstvu upravitelja Srpskog narodnog pozorišta 1904. godine boravio ovde sa svojim trupom, čak mesec dana su oni ovde ostali, bili i davali svoje predstave, što opet svedoči o tome da su imali zainteresovanu, negovanu publiku ovde u Novom Bečeju. Tada je boravio Nušić je tada boravio u kući Jovana Pivničkog i tu je 1904. godine od 1. augusta do 5. septembra napisao svoj satirični komad Svet. Ovde je dobio inspiraciju i danas mi ove relacije ljudske možemo da prepoznamo i to nam je bila ideja da zajedno sa Nušić fondacijom raspišemo konkurs baš na temu Šta će reći svet ako, a za mlade Šta će reći svet na Facebooku ako. Saradnja Narodne biblioteke Novi Bečej i Fondacije Nušić iz Beograda tek je na svom početku, smatra upravitelj fondacije Nebojša Nušić. Mislim da sam Novi Bečej i vi kao, da kažem, sugrađani nudite jedan dobar prostor za saradnju i da napravimo jedan kvalitetan kulturni proizvod za, eto da kažem, na našem prostoru, pogotovo što je Vojvodina i Novi Sad sledeće godine centar kulture Evrope. Tako da ja mislim da ćemo sigurno dati svoj doprinos u tom kontekstu. O nagradama prvog literarnog konkursa Nušić, Novi Bečej svet, odlučivao je žiri u sastavu književnik Miodrag Ilić, predsednik žirija, Vladimir Davidović, direktor Narodne biblioteke Novi Bečej, Verica Mesaroš, profesorka književnosti, Jelena Perić, teatrolog i Olivera Jelkić, književnica, članovi žirija. Na predlog našeg poznatog dramskog pisca, filmskog scenariste, prozaiste, televizijskog autora, umetničkog direktora pozorišta, publiciste, novinara i prevodioca Miodraga Ilića, nagrada literarnog konkursa nosit će naziv Nušićev žirado. Kao predsednik žirija, Ilić prenosi svoje utiske.
Ja sam veoma zadovoljan pre svega velikim odzivom. Znate, 78 radova ukupno je došlo, što je jedan zaista impozantan broj. Drugo, zadovoljan sam kvalitetom, odnosno nivoom pisanja. Ima zaista duhovitih ljudi, uostalom nije nova stvar da smo jedan duhoviti vickas narod. Umemo da se podsmehnemo i svetu oko sebe i samima sebi. Mislim u tom smislu da je ovaj konkurs ispunio svoju svrhu, mislim da će biti tradicionalan i da treba da održi tu iskru koja je sada sevnula ovih dana i da se naročito mladi ljudi odazovu, da pišu, da osmatraju svet oko sebe, jer znate, nama je smeh potreban. Svakom društvu koje se lomi, koje traži sebe, koje se bori da iziđe iz nekih problema, smeh je jedan od puteva da se iz toga iziđe. Preporuka je da konkurs ne bude tematski, da on bude široko otvoren. Ove godine bio tematski, šta će svet reći i tako dalje. Mislim da treba da se uopšte bavi satirom u najširem smislu. To je jedno. Drugo, dobra je ideja da on dobije svoje ime, da se zove Nušićev Žiradon, njegov šešir, da svaki nagrađeni zaista, već ove godine će to biti učinjeno, pa i nadalje. To su ovako neke ideje. Drugo je, mislim da čitav konkurs treba da dobiju širu društvenu podršku. Ne moraju nagrade da budu, ja mislim da su one u redu što se tiče visine, ne živimo u nekom izobilju, ali da treba o tome da se piše, govori, da se te priče čitaju, objavljuju. Da uopšte satira, mi imamo veliku tradiciju satira, to je treba je održavati i dalje. Prvu nagradu u kategoriji za starije autore osvojio je Velibor Mihić iz Beograda za priču Maler, ali zbog opravdanih zdravstvenih razloga nije bio mogućnosti da nagradu primi lično. Drugo mesto osvojila je priča A šta ako svet ne kaže ništa Mileta Puškarića iz Renjanina, dok je treću nagradu zaslužila Dušica Varga iz Novog Bečeja za svoju satiričnu priču Svetski putnici. Svoje utiske posle dobijanja nagrada, ali i motive da se prijave na konkurs, podelili su sa nama. Utisci su sjajni, pošto već sam rekao jednom da satira je, nažalost, sve više ignorisana. Nije zabranjena, ali ignorisana. Tako da ovi događaji su jako dobri za satiru uopšte. A motiv ja imam uvijek, ja inače pišem satiru i tako. Izdao sam već dve knjige satirične, treća i četvrta su na putu, tako da ja za satiru... Ja sve vidim kroz satiru. Ja sam toliko uzbuđena da ne znam da li ću naći prave reči. Ja sam se pre svega dobro zabavila. Nisam imala ambicija, niti imam ambicija da se bavim nekim ozbiljnim književnim radom, mada je ovo moja oblast, moj teren i kao, da neskromno kažem, pozorišni čovek, inspirisana Nušićem svakog dana u svakom pogledu. Povod, ideju zapravo za moju priču dao mi je ovaj izvrnuti sistem vrednosti čiji smo svedoci svakodnevno i koji preziram i laganje kao način, kao stil života, ali mislim da sam na pravi način odgovorila na temu jer se nisam kritikovala direktno nego se zapravo kroz svoju junakinju koju sam dala ime Živka, gospođa Živka, baš zbog Živke ministarke i koja izigrava nešto što nije, zapravo pokazala šta mislim. U kategoriji mladih autora na konkurs je pristiglo samo dva rada, pa je odlučeno da nagradu dobije bolji, koji prema ocenama žirija i tekako zaslužuje nagradu. U pitanju je priča Sumnjiva lica Lenke Jovanov iz Novog Bečeja. Pa ja sam prezadovoljna mojim plasmanom, stvarno se nisam nadala da ću osvojiti neko mesto. I ono što me najviše motivisalo da napišem ovu priču jeste što sam primetila da se na Facebooku svi masovno lažno predstavljaju i kako on mnogo utiče na naš život i to kako se mi ponašamo i kako težimo ka tome da stvorimo neku sliku samo na društvenim mrežama dok je realnost potpuno drugačija. Preporučila bi svima da se prijave jer je ovo jedan veoma dobar način da iskažu svoju kreativnost. I takođe bih svima preporučila da svakako pišu i da čitaju i da na taj način unaprede svoje znanja i doprinesu razvoju kulture. U okviru programa manifestacije Nušić, Novi Bečej i svet, posetioci su imali priliku da pogledaju izložbu pod nazivom Nušić u SNP-u.
Pokrovitelji manifestacije bili su pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, opština Novi Bečej i mesna zajednica Novi Bečej.